Nova runda dijaloga glavnih pregovarača iz Beograda i Prištine pod Lajčakom desila se u četvrtak. Da li je rezultat ista meta, isto odstojanje? Ili, odnosno rastojanje? Ili pak ima nekog rezultata za koji mi ne znamo? Recimo, kada će početi formiranje zajednice opština sa srpskom većinom? Ili recimo, kada će biti otvoren most na Ibru? Da li su izbori u četiri severne opštine uslov za formiranje zajednice srpskih opština? Pošto one, za razliku od ostalih šest, danas nemaju zvaničnu vlast Srba u skladu sa kosovskim zakonima. Evo, na ova pitanja, a nadam se i još za neka, odgovorit će nam predsednik Odbora za odbranu i unutrašnje poslove Skupštine Srbije Milovan Drecun i Dušan Janjić iz Foruma za etničke odnose. Naš stari čuveni tandem. Tandem, ali Milovan zna malo državnih stvari, a Dule zna nekih insajderskih. Nedržavnih. E, sad da vas pitam za početak. Gledajući ovako sa strane, evo iz moje pozicije, uopšte mi nije jasno čemu služe ovi razgovori. Odu tamo, vide se ne međusobno glavni pregovorač, nego pričaju sa Lajčakom, nema u troje i dođe Petković i kaže Kurti ovakav, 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 ovi kažu, ne znam šta kažu, vi ste ruski proksi ili tako nešto i čemu je, kakav je smisao? A svi kažu moramo da razgovaramo. Da. Da, neophodno je razgovarati ako se želi rešavanje problema. Znate, bez razgovora i bez spremnosti za postizanje dogovora ne može da se reši ni jedan problem. Sve drugo su jednostavni potezi što vidimo da se dešava od strane prije institucije samouprave na čelu sa Kurtijem. Nekako izgleda kao da Evropska unija, uključujući Sjedinjene Američke Države, žele da održe privid tog dijaloga, da se ne prekine, da ipak postoji neki kontinuitet, makar on ne donosio nikakve rezultate. Ali meni, znate, ako nema bilo kakvog napretka u dijalogu, postavlja se pitanje da li treba nastavljati u istom formatu. Ne govorimo o tome ko treba da učestvuje, već da vidimo kako da se onda i šta da se uradi da bi došlo do nekog napretka. Sad imamo jednu situaciju koja je po meni poprilično jasna zbog čega i zbog koje nema napretka u dijalogu. Dakle, imamo izbore koji treba da budu na Kosovu i Metohiji, imamo američke izbore, imamo nova postavljenja na čelu institucija Evropske unije, imati ovog izvestioca za Srbiju iz Evropskog parlamenta Piculu i jednostavno Lajčak treba da ode valjda posle nove godine, mandat mu je produžen ako se dobro sećam do kraja ove godine, do januara naredne godine i sve to nekako stvara jednu situaciju neizvesnosti. Čekaju se neki rezultati, čekaju se neki događaji, ali ajte da se nekako potpuno ne zaboravi taj dijalog, da se nešto dešava. Naš interes je da zaista dijalog ima suštinu, ne samo praznu formu, da se razgovara o problemima sa kojima se suočava srpski narod na Kosovu i Metohiji, da se zaustavi teror nad Srbima, da se zaustave jednostavne mere. I sad samo tu i tamo, znate, imamo po nekoj ozbiljni potez Zapada, kao što je sada ponovo upozorenje Kurtiju da ne pokušava da otvori most na Ibru za saobraćaj motornih vozila, jer to predstavlja mogući činilac ugrožavanja bezbednosti na tom području i ugrožavanje bezbednosti vojnika KFOR-a, odnosno NATO-a. Imali smo ovo što se desilo vezano za berlinski proces, za taj samit, gde je Nemačka pokazala da kada postoji politička volja, može tako da se nešto uradi, da se od Prištine izdejstvuje drugačije ponašanje od ovog jednostavnog. Pa da, iako je to više pro forme, ali to znači da postoji mogućnost da se ostvari dovoljno snažan politički pritisak na Prištinu da ona promeni svoje ponašanje. To je situacija sa mostom pokazala. Dakle, Kurti bi najradije da otvori most, tomu treba kao predizborni adut u toj kampanji, ali eto, ne može, KFOR je rekao ne. Ne može i onda ne može. On neće da napravi ni jedan korak unazad da bi opozicija mogla da ga napadne, da je popustljiv, da je prodao interes, da se nešto u tajnosti dogovora sa Beogradom, odnosno sa Vučićem. Onda imate tu situaciju koja, eto, po meni je samo pro forme prisutna, ali nama, kažem, treba suština.
Nama treba zaista spremnost Prištine, koju Priština ne pokazuje, da možemo da razgovaramo o ključnim problemima. Jedan od problema, svakako i to je prethodno pitanje, jeste formiranje zajednice srpskih opština. Ali oni jednostavno neće da razgovaraju o tome, iako im stižu formalno upozorenja sa zapada, da, zajednica treba da se formira, ali opet, znate, ako vidite ova dva poteza vezano za most na Ibru i vezano za sami u okviru Berlinskog procesa, da je moguće izvršiti dovoljan pritisak na Kurtija da promeni ponašanje, onda zaista ne može niko da me uveri da zapad nije mogao do sada natera Prištinu da se formira zajednica srpskih opština i iz toga opet mi se čini da je potpuno racionalno zaključak da i Zapad i Admin Kurti koriste zajednicu srpskih opština da bi politički mogli da trguju, da vrše pritisak na Beograd, da ucenjuju Beograd. I sad smo od prethodnog pitanja, odnosno prioritetnog pitanja, to je formiranje zajednice srpskih opština, došli do toga prvo da Beograd prizna takozvano Kosovo, a onda ćemo da razgovaramo o zajednici. Kad to vidite, tu nema mogućnosti napretka. I samo, evo da završim pa da Dule nam otkrije neke stvari koje mi ne znamo. Bio nam je pre neki dan ambasador Hill na poslaničkoj grupi prijateljstva sa Sjedinjenim Američkim Državama koju ja vodim sada u Narodnoj skupštini. Između ostalog kad smo razgovarali oko Kosova i Metohije, rekao sam to pitanje oko koga se apsolutno ne slažemo što se tiče statusa i da je po meni francusko-nemački predlog sporazuma koji oni nazivaju osnovnim sporazumom propao, da je neuspešan. Moje obrazloženje zašto mislim tako je bilo zato što taj sporazum izlazi iz statusno neutralne forme u okviru koje je bio briselski, sada jeste briselski dijalog. Briselski dijalog je bio u statusno neutralnoj formi, nisu bili razgovori između dve države. Francusko-nemački predlog sporazuma tretira Kosovo kao državu i traži da Beograd se odnosi prema takozvanom Kosovu kao prema državi. Zato mislim da je to osnovni razlog neuspeha. To sam vam rekao zbog toga što se insistiralo sada pred ovu rundu dijaloga da se krene sa ozbiljnom primenom tog osnovnog sporazuma. Za Zapad je taj sporazum gotov, iako nije potpisan, da mora da se ispunjava. Ja kad pogledam našu poziciju, vidim da je apsolutno nemoguće ispuniti sve tačke tog, uslovno da kažem, sporazuma. E, ako je sve u čekanju nekom, kao izbori u februaru, jeste i to, objasni mi, zar je moguće da kad se završe ti izbori i u Prištini i u Americi, ne znam gde će sve biti, da će biti ovo što Drecun kaže, taj evropski plan koji je ušao u poglavlje 35 i njegov ohridski aneks primene, da će nešto drugo, da će to stvarno da se promeni. Ili nema šta o čemu da se pregovara, nego samo o primjeni toga. U čemu je caka? Sada govorim nešto iz 2013. To je prvo. Vi kad kupite auto i uđete u njega, vi mora znate da on ima fabričku grešku. I to ne amnestira ni Vučića, ni Prištinu, što oni prihvatili da vode razgovore u tajnosti, mimo javnosti. Šta je fabrička greška? Pogledajte od 2013. pa Morgherini nema informacija, prekida se čak u doba Morgherini, barem je bilo izveštavanje, bilo je šestomesečno izveštavanje o napretku. Imamo velike veze. Kad si ti upao u tajnost, to znači da su oni vezali glavne pregovarače. Nisu ovi što ih potpisuju glavne pregovarače. To je cirkus. Ti tehničke pregovarače si proglasio glavnim. Kakvi su glavni Petković i Bislim? Kao ljudi u redu, ne govorim lično. Znaš se, glavni pregovarač su oni koji imaju političku težinu, odgovornost i mogućnost... Zato su ovi na tehničkom i ovo ono na najvišem. Ali za nije to glavni pregovarač se nešto dogovore, pa kad se dogovore, dođu ovi i kažu... Pa vidi, okej, da ne pričamo, o tome se knjige, ja sam napisao barem dve knjige, da će to što je odsustvo javnosti, što se ne oslanjaju na podršku, pripremu javnosti za bilo koje rešenje, na kraju srušiti proces. Dakle, ali ovo je faza konflikt menadžmenta. Ovde dijalog uopšte nije važan. Sa stanovišta Zapada, kako se kaže, Quint grupe i naravno Kosova, to je formalno, pravno. To se ne zove francusko-nemački predlog. To je sporazum o putu ka normalizaciji. Ako je prvi, onaj okvirni, o
u normalizaciji odnosa Prištine i Beograda. Ovo je drugi veliki sporazum. Ovo zovu osnovni sporazum. Osnovni sporazum i okvirski aneks o primjeni. Znači nije konačni, nego osnovni, pa posle treba konačni. A bit će još igranka. Dakle, ali vidite šta je tu problem? Došlo se do tog sporazuma da se nije pipnulo pitanje koje je bilo na listi, na primjer. Priča se o zajednici srpskih opština, to je jedna politička mantra. Kakva zajednica ako nisi rešio problem obrazovanja, položaje Srpske pravoslavne crkve? Sve to piše od 2013. Sve je to spakovano pod zajednicu i sad mi imamo jedan apsurd. Sad da krenem na sadašnje. Ček, malo si, moram te ispratiti. Ne može prvo da se reši pitanje, pa onda da se formira zajednica. Nego se formira zajednica, pa se kroz nju reši pitanje obrazovanja. Ako ja dobro razumem. Ne, pa ne razumem dobro. Ako imamo elementarnu logiku, ako je zajednica mehanizam upravljanja nečim, znači autonomijom srpske zajednice, ako je to zajednica opština, što nije dobro rešenje, ali je prihvaćeno, pa ona ima neku suštinu. Ta suština nije da ljudi sede, oni Srpska lista i opozicija srpska, da se svađaju. Ta suština je upravljanje školstvom, ekologijom, to nije ni dirnuto. Status pravoslavne crkve, kulturno naselje, to je sve namerno izvučeno. I ti imaš jednu školjku koju ne znaš kada ćeš dobiti, a tebi se delovi automobila raspadaju. Ovaj uđe sa policijom vlasti Kosova, zatvori zgrade i kada nema ona škola više za, kao da stručna saobraćajna škola, ne radi više. To se ne zatvaraju sad samo paralelne institucije, nego ime paralelnih i funkcionišući sistem obrazovanja, socijale i tako dalje. Ali da dođemo na ono što je suština. Suština je da je to ušlo već u pogledu 35. I to ne može da uđe bez saglasnosti. Apsolutno. Druga je stvar. Bez saglasnosti? Srbije. Mi imamo poglavlje 35. I saglasnosti druge strane, a to je 27 država. Mi sa Evropskom unijom pregovaramo. To ne može da uđe u 35. Ako se nismo složili. Zašto Srbija sve vreme prihvata da je Kosovo u istom stepenu napredovanja ka Evropskoj uniji kao i Srbija, to neka objasne sebi ljudi. Po meni Kosovo tek treba da otvara poglavlja klastere. Pa Kosovo nije ni kandidat. Pa onda čekaj, kako prihvataš da ti imaš poglavlje 35 sa svim obavezima i jedan put i oni dobiju poglavlje 35, a nemaju poglavlje... Nemaju oni poglavlje 35, oni imaju neki drugi papir. Pa dobro, ti to vidio. Zato što oni nisu kandidat, a mi jesmo. Pa to si ti vidio, ja ti kažem da imaju. Če se iznenadiš. I sad govorim ono što je suština. Ovi dana... Ne zove se sporazum o stabilizaciji podržine. Da budemo vrlo realni. To što se oni odlaze, ja sam pre dve godine napisao, znam da se Lajčak naljutio, baš mi je milo, nešto je pročito u životu, pa makar moj tekst, dakle, sam napisao da je to tamo sanduče, poštansko sanduče, da se ide da se ostave želje, popije kafa i vrati. Nije moglo drugačije. Mislim da je tu racionalno pristupio i Beograd i Priština. Racionalno. Kad ti dovedeš situaciju do ovog što pitanja koje ste rekao, da dijalog postao instrument konflikt menedžmenta, a ti se zezneš i kažeš neću ja dođem, ti si otvorio vrata. Znači, ti moraš da ideš u taj dijalog, koliko god ti je bilo gorko, da fingiraš, ovo je fingiran dijalog. I moram kažem da ja na neki način i mogu da kritikujem, ali se i divim tom Petkoviću kao i Dolovac, kako ljudi uspevaju tako težak posao da rade. Mislim, to je teško. Čekaj, ali odgovori mi, jel misliš da će se nešto promeniti posle ovih izbora? Život se promenio, to je moja poenta. Dok se mi ovde pričamo, život se promenio. Pogledajte vi dokle je došla priča o statusu srpske zajednice. Pojedinačna hapšenja i, kaže, nosioci otpora. Tome su predstavnici civilnog društva. Pa jadno je to društvo koga ja sam bio u civilnom društvu. Imamo čoveka, Vramovića, koji se bori, ne znam kako zove, Aksentijević je već, sa pištaljkom, bori se čovek, ali to je pokret pištaljka, uzbunjivanja. Vi jednostavno nemate, narod je izmoren, nova je realnost formirana. I dakle, u toj realnosti, ja da sam imao nesreću ili sreću, nemam prilike da razgovaram sa Kristoforom Hilom, sobstvenom i njegovom odlukom pre svega, ali on kaže, ja bih ga pitao, šta bi od tvog obećanja, američkog obećanja?
2022. Mi ćemo konflikt menadžment da stvorimo uslova za dijalog i vraćamo se u dijalog. Oni i dalje rade konflikt menadžment. I ko to radi? Pa Amerika. Jedina aktivna trenutno terena. Evropska unija se bavi svojim poslovima, ne interes, svi kupuju vreme, to je dobro opravdanje. E sad, ko zašto kupuje vreme? I čekaju. Čekaju nekakve odluke. Sve to, rezultat na kraju bude završavanja potpunog, da kažemo, suvereniteta, zaokružavanje suvereniteta vlasti Kosova na teritoriju sa severa. Nema druge. Nema druge. Vojni aspekt je prešao ruke i uvek bio rukama NATO-a. Srbija je probala sve što je mogla, došla je do situacije kakva je Banjska. Prosto imate jednu pat poziciju i naravno da bi Srbiji sad odgovaralo neki i mislim da bi bilo normalno da zaista Quint grupa hoće mir tu na tom terenu. Neće mir. Hoće onaj nestabilnu, kako nestabilni mir u kome se ne puca. Dakle, pa ja evo i završavam. A što hoće? A zašto? Pa evo sad primjer ti ka. Kako jedan put sad treba izbori za 4 opštine da je toliko očigledno da vladaju nelegitimno izabrani da čekaju februar? Ne, čekaju oktobar. Oktobar. Tad su lokalni izbori. Oj, oktobar, iduće godine. Da. Pa što sam ti rekao. I svi su pristoji. Šta će se desiti? A ljudi, da završimo. Ovo je jedan cirkus u kojem meni je ovo stvarno, ako čoveku žao, oni koji moraju njemu da učestvuju, a još mi je teže i gorko kad vidim kako prolazi taj narod koji tamo žive. Jel ti misliš da je posle tih izbora moguće nešto promeniti kad ti kažeš Hilu ovaj osnovni plan, iako je u poglavlju 35, on faktički ne funkcioniše. Misliš da će da se menja? I drugo pitanje, da li to znači, ako je usmeno prihvatanje, ovako, sporazum o pridruživanju stabilizaciji je ugovor, dve strane, Srbije i Evropske unije. Ugovor se menja saglasnošću obe strane. Jedna je strana njih 27, druga strana je Srbija. Ja, ako se poglavlje 35 promenilo, a promenilo se, i ovaj osnovni plan je ušao u njega, zaključujem da su se obe strane saglasile sa tom promenom. Ti kažeš nije ništa potpisao, jel tako? Ma, čak i bre, ostavit će stani malo. Ti tvoji pravni zaključci nekako nisu utemeljeni. Uslove za otvaranje klastera postavlja Evropska unija. Ne mi. Ne konsultuju se oni s nama pa da kažu hoćete li da vam postavimo ovaj uslov. Ne, oni su postavili to da bi ojačali taj francusko-nemački predlog sporazuma i jednostavno izvršili pritisak na nas da ga prihvatimo i da ga ispoštujemo, da ga primenimo u svim tačkama. To ne znači da se mi slažemo sa time, apsolutno. I zato je i usledilo pismo Ane Brnabić kao predsjednice vlade gde je rekla da dve tačke za nas apsolutno nisu prihvatljive. Ali znate, Evropska... Nije to poučeno? Pa očito da nije, znate zašto? Escobar je također rekao, ja sam pričao kod vas jednom prilikom, da koliko on zna da je to pismo odbijeno i da je povučeno. Zatim je bilo još nekih izjava, ali onda Kurti kaže da on insistira na tome i to ponavlja u posljednje vreme nekoliko puta, da to pismo mora da se povuče. Pa čekaj, ili je povučeno ili nije. S naše strane nije rečeno da je povučeno. Ako Kurti insistira da se pismo i to ovih dana povuče, znači da nije povučeno. A šta je sa onom trećem? Odbijeno? Šta znači odbijeno? Ne može predsednik vlade da derogira izjavu predsednika, jel to znači to? Ne, ne, to je Escobar rekao da je pismo odbijeno, to bi značilo strane Evropske unije. Ja mislim da će prvo razvoj događaja zavisiti od izboru Sjedinjenih Američkih Država, to prvenstvo. Vidimo da se i Evropska unija priprema, da su imali ovih dana sastanak, jedan ozbiljan sastanak, da o tome kako da reaguje ako Trump dođe na vlast. Naravno da će... A imat ćemo i mi, rekao predsjednik. Da će biti sastanak kad se pripremamo za obe varijante. Naravno da je moguće da sa dolaskom Trumpa se delimično koriguje američka politika. Ne u smislu povlačenja, priznanja, ili da oni neće dalje podržavati lažnu državu Kosovo, ali u nekim aspektima je moguće da se ublaži i Kurtijev pritisak na srpski narod i da se on natera da ipak krene putem nekih pregovora. Znate, nakon izbora na Kosovo i Metohiji, ako bi
Kurti bude imao stabilnu većinu, onda je on već u lagodnijoj političkoj poziciji da može da pravi neke ustupke i dogovore, jer će pre sobom imati ceo jedan mandat. Ali Evropska unija i Zapad neće odustati od ovog francusko-nemačkog predloga sporazuma. I Amerika može na to da ih natera. Zašto? Pa ne može. Pa ne, neće ih ni terati na to, ali osnovno, znate, kada govorite, ovo je Dule govorio o redosledu zajednice srpskih opština, institucije i to, da, zajednice treba da bude institucionalni mehanizam koji bi omogućio Srbima da sami upravljaju obrazovanjem i zdravstvom i svim onim što je bilo dogovoreno. I ne mogu da se složim Dule uopšte s ocenom da su bili neki tajni razgovori u Briselu. Da, daleko do čujanosti kada je sam sastanak, šta se razgovara na sam. Posle toga su uvek bile izjave, mi smo na sednicama odbora za Kosovo i Metohiju u Skupštini, kada je predsjednik Vučić dolazio, uvek bili informisani detaljno. U ostalom, svi postignuti, govorimo o briselskom sporazumu iz 2013. godine, svi postignuti sporazumi u Briseli su javno dostupni. Sve je javno objavljeno. Dakle, ništa nije sakriveno, sve je javno. Da li je bilo tokom pregovora nekih ideja novih o kojima javnost nije obavešta, moguće da je bilo razgovora, su uvek u toku razgovora, možete na sto da stavite neku ideju, neki predlog, svejedno, to je moguće. I ako to smatraš taj novi, to što je onda u redu, može da se prihvati, ali mislim da je sve bilo transparentno. U ostalom, to i Zapadu odgovora je sad, znate, ono, kad su razgovori u pitanju direktni, u četiri oka, što se kaže, tu uvek ima različitih ideja. Ali, znate, ovaj osnovni sporazum, na njemu će se insistirati od strane Zapada i posle izboru u Americi i ostalo. Vidite da se situacija zaoštrava u tom smislu i izborom u Evropskom parlamentu ovog izvestioca i postavljanjem nekih estonskih političara na ključna mesta koje su bitna upravo za naš odnos prema rešavanju kosmetskog problema. Ja mislim da, znate, poruka koju su nam poslali iz Evropskog parlamenta izborom ovog Picule za izvestioca, da zapravo nama treba da posluži kao veoma snažan argument da nastavimo da jačamo i da intenziviramo naše kapacitete za traženje alternativa. Đavo je odneo šalu, više se uopšte ne zna šta će biti sa proširenjem Evropske unije. Misliš na BRICS? Pa kako, posle ove nedelje, najevropskije nedelje unazad 12 godina, ko je sve pohodio Beograd i šta je sve naš predsednik rekao? Pa kako Nemačka kao vodeća članica Evropske unije, njihov kancelar ide sa 100 biznismena u Kinu? U čemu je problem? Jer se rađuju sa Kinom, sa Indijom. Pa imamo čelično prijateljstvo sa Kinom. BRICS još uvek nije. Pa šta je tu loše? Pa nije ništa loše. Ko je gradio most onaj u Hrvatskoj za koje je dala Evropska unija pare? A što nam treba BRICS? Pa treba nam saradnja sa tim zemljama. BRICS nije čvrsto institucionalizovan kao što je Evropska unija. Tek se radi na tome. Tu postoji saradnja sa pojedinačnim državama. I to je. I onda ako hoćete da učestvujete u ovim sastancima. Dakle, ne treba se isključivati iz onoga što su ključni procesi u svetu. BRICS jeste sada jedan od najvažnijih procesa formiranja jednog novog pola moći, ekonomske moći, političke moći. Šangajska organizacija za saradnju ima i vojni aspekt, recimo, saradnje. Tako da imate alternative, nisu samo vezane za BRICS i ostalo. Pogrešno razumete. Alternativa je ovo unutar Evropske unije, odnosno na starom kontinentu. Kada se sastanu srpski, mađarski i slovački premijer, pa i to jeste jedna od alternativa. Jačati saradnju sa onim zemljama koje u Evropskoj uniji ipak malo drugačije gledaju od nekih drugih. Tamo postoje oni koji imaju stereotipe, predrasude, imaju ekstremne političke stavove prema Srbiji. Postoje oni drugi koji imaju racionalne stavove, koji imaju stavove saradnje sa Srbijom, koji shvataju da je Srbija najvažnija zemlja na Balkanu i da bez Srbije ne može se voditi i ovo je ozbiljna politika. Ali kada govorimo o ponašanju Evropske unije, ono je rezultat trenutnih geopolitičkih tektonskih poremećaja na međunarodnom planu. Evropska unija, sa čime se slažu Sjedinjene Američke Države, želi da područje Zapadnog Balkana apsolutno stavi pod svoj uticaj, politički, ekonomski i bezbednosni. I tu ne vidi konkurentske sile u domenu mogućeg ugrožavanja te dominantne pozicije Evropske unije. Primer, ovo što sam rekao, ima mnogo primere, ovaj most u Hrvatskoj, što je Evropska unija finansirala, a gradila je kineske kompanije. Dakle, nije problem saradnja i prisustvo kineske kompanije. Evropska unija insistira na tome da to sve bude transparentno, da se izbegne korupcija. Ubedili su na tenderu. Da, oni, naravno,
Zašto bi onda bila nama problematična saradnja sa Kinom? Pa nije problematična, ti pominješ BRICS. Što mešaš BRICS i Kinu? Ne, govorim o alternativama, zato što ti ponovo kažem, BRICS nije toliko čvrsto institucionalizovan da bismo rekli sarađujem sa BRICS-om. Saradnja sa BRICS-om se prvenstveno stvaruje saradnjom sa članicama BRICS-a na bilateralnom planu. Multilaterala još nije toliko zaživjela kao što je Evropska unija, ali Evropska unija želi da preko plana rasta i preko ove reformske agende koje je uslov za dobijanje sredstava, zapravo region što je moguće čvršće veže za sebe i da pokaže da postoji evropska perspektiva. Iako unutar Evropske unije vidimo da zapravo ima malo onih zemalja koje se zalažu za proširenje Evropske unije. I sad kad pogledate ključne ljude koji dolaze... Ali što onda predsjednik Vučić kaže, Mitsotakis i Tusk su mi preneli veoma važne poruke oko članstva Srbije u Evropskoj uniji. Pa ja vam upravo i govorim o tome. Da, Mitsotakis podržava članstvo i Srbije u Evropskoj uniji, proširenje. Orban podržava članstvo, je tako? Mnogi drugi... Da, ali Orban i žestoku kritiku. Ali imate mnoge druge koji ne prihvati. A sad, pitanje je, kad Tusk, recimo, podržava članstvo Srbije u Evropskoj uniji... On ima uticaj na Baltičku zemlju. Ne, ajmo onda da se vratimo na ovo spominjano poglavlje. Kakav je njegov odnos prema ovom uslovnom, da kažemo, sporazumu, osnovnom sporazumu? Da li je uslov, kao što Nemci, ko je najsnažniji zagovornik proširenja Evropske unije sada? Vodeća članica Evropske unije je Nemačka, je li tako? Ali Nemci nam kažu, ako hoćete u Evropsku uniju, na kraju ćete morati da priznate Kosovo kao državu. Dobro, zato predsednik kaže da smo mi na putu. Pa jesmo na putu. A možda nećemo članstvo. Zato ja, iako nisam predsednik, lično smatram da moramo da gradimo alternative. Jer ja sad razmišljam ovako. Moramo malo dugoročnije da razmišljamo. Ako se ova dva naša puta spoje, naša aspiracija ka članstvu u Evropskoj uniji, proširenje Evropske unije, dođe se do trenutka zaista da, evo, Srbija treba da otvori vrata. Samo da pritisnete kvaku. Ali je uslov, piše na toj kvaci, neko ovo kače i kaže morate da priznate Kosovo. Šta tada? De jure, da, definitivno se odreknemo Kosovo. Tada će se odlučiti. Da li... Ali nije to sada. Sad je ovaj evropski plan da bi ti nastavio put. Ne možeš politiku da vodiš od danas do sutra. Znači, mi idemo ka tom evropskom putu i kažemo nećemo da priznamo Kosovo. Mi smo na putu, idemo ka članstvu. Ka Evropskoj uniji idemo, ka članstvu. Ali, ako dođemo u situaciju da oni ne popuste... I ispostave nam taj zahtev, sve smo završili pregovore, e tada moramo da imamo alternative. Zato moramo sada da održavamo te alternative. O tome ti govorim. Ja mogu da pitam nešto, Gosinjanić? Pošto je pominjao Drecun malo pre dešavanje u Evropskoj uniji. Da li, i vi ste malo pre pominjali... Tema je Kosovo, inače. Pa tema je Kosovo, ovo ima veze s Kosovom. Da li jačaju otpori Kurtijevoj vladi unutar među Albancima na samom Kosovu, ako tumačimo recimo izjavu ovoga, moram da ga citiram, šefa poslaničke grupe Alijanse za budućnost Kosova, Besnika Tahirija, koji kaže da je vlada Albina Kurtija ugrozila evropsku perspektivu i da je to je rekao i tokom posete ove Ursule von der Leyen, kaže to isto kao da citiraš Mariniku Tepić da nešto kaže o Vučiću. To ti je to isto. Pa dobro, ti kad ne bi upao... Pa šta citiraš opoziciju u Kurtiju? Da je aktuelna vlada gurnula Prištinu u ćošak. Šta to znači? Pa ovo je... Haradina je trenutno jedan od... Citirao si najslabiju partiju. Pa on je njegove najagilnijih i najvažnijih u tom prelamanju kako će se menjati vlast. Znači, on je taj koji je omogućio svojim stavom da izbori budu u februaru i njemu treba. To je predizborna kampanja. Sigurno je da će Haradinajeva stranka probati do izbora da što više glasova dobije na direktnoj kritici onoga da je zaista slaba tačka Kurtija u javnosti. Prvo, da nije u dobrim odnosima sa Amerikancima, to vam je među Albancima kod da si Irak dobio. Zato ima ovih najava da će se Vjosa Osmani sa svojom grupom možda pojaviti do februara. Se još i ne zna kako će nastupiti samopredeljenje. Kurti je u
tom cilju i napravi onaj famozni... Osmanija je bila s njim na listi, a sad... Ali on zato je i držao onaj skup, nije u Vrbasu, nego ne znam da je držao, da mu treba 500.000 glasova. Treba mu 500.000 glasova, ne može da ih osvoji. Dakle, ali to je sad njihov politički, ja uvek gledam da je to februar. Da kažemo ovome, to ja nemam nikakve dileme, već u onom prvom poglavlju 35 piše da će se u nekoj završnoj fazi pregovora preći na pravno obavezujući sporazum. Ljudi, nije ništa izmišljeno. Ono što je ovaj tekst doneo, čak ako gledamo i tekst ovoga drugoga sporazuma, ili o putu ka normalizaciji, 40 sporazuma, ali ta, da kažemo, velika, a on dovodi jednu situaciju relaksiranja pitanja priznanja, nepriznanja. Kaže de facto de jure, međutim, očigledno je da i Kurtiju i svim igračima u procesu odgovara da stalno vraćaju to pitanje statusa, pa onda ne rešavaš pitanje crkve, pa ne rešavaš pitanje plata i tako dalje. To je što s toga tiče. Još samo jedna stvar reću za ono što ja mislim da je najvažnije, da je novo, da se sprema slažući se da je velika kriza Evropske unije. Dakle, nema razloga da bilo ko, Hill i drugi, budu nezadovoljni ovim sporazumom. Ko? Da, Hill. Hill i Quint grupa. Drugo, oni... Kojim sporazumom? Pa nisu... Pa ovim koji nama kao ne odgovara, ovaj, pa nisu, koji prihvaće, nije prihvaće. Pa oni nisu nezadovoljni. Pa to ti kažem, oni da utvrdi da imaju ozbiljne argumente da budu zadovoljni. Ne znam da li srpski govorim ili opet turski. Ali oni su zadovoljni, formalno je to nastalo iz Francuske i Nemačke, ali to je prošlo kroz procese, prema tome ne znam, od stepena obaveštenosti. Ja i vam kažem da od stepena obaveštenosti od naših vlasti kao građani nikakav nema. Vlasti nisu podnele izvešće, sad je najavljena, valjda će biti konačno ta skupština u Kosovu da podnese izvešće. Ali sad ono što je važnije od toga, da ne, mi opet upadnemo u našu unutrašnju priču. Dakle, ta priča je ušla u neku novu realnost i ne može te vraćati nazad. Pitanje alternative, to je ono što sam ja očekivao od SNS-a od 2012. što je delovalo 2017. da imaju, a to je razvijaj svoju državu po jednom planu razvoja bez obzira kad ćeš ući ili nećeš ući u ovo. Mislim da se i tu gubimo. I da se tu više ne zna gde mi idemo. Kada predsednik jasno kaže da apsolutno nema alternative Evropskoj uniji dok je on predsednik. Pa dobro, pa naravno da nema. Ja se nadam da je to iskreno i da to možda ostvari u svojoj partiji. Ja samo to, ja stvarno delim taj cilj. Ali ovo, ljudi, ono što se ozbiljno dešava, unutar Evropske unije, nezadovoljstvo sadašnjom strukturom birokratskom i mehanizmima odlučivanja. Unutrašnja organizacija ne funkcioniše. Oni su vam kao SFRJ pre Ante Marković ili ne znam kako da kažem. Onaj barem koji je Ajatulah u Iranu napravio, pokušao da spasi Jugoslaviju i slavno otišao. Dakle, sada postoji taj zahtev koji je vrlo važan. Ja se nadam da će on proći i da neće Nemačka opstruirati. To je taj zahtev da se zapravo i Zapadni Balkan tretira kao i Višegrad plus. Donesite političku odluku o članstvu. O tome je predsjednik... Kao Bugarska i Rumunija 2010. Bugarska, Rumunija, uzmi bilo koji su. Pa dobro, donesite odluku o članstvu. A onda kroz proces ispunjavanja uslova, finansirajte to. Ljudi, ja stalno govorim, ovaj, kao zove, plan rasta, pa to je smešno. To je na kraju dve ili ne znam koliko milijardi treba da stigne do Srbije. Pa vi ne milijardu možete i 600. Da krenete u razvoj. Samo da podsjetim ljudi da su u Italiji pre od onog kad su prelazili zajednice u gradili autoputeve, da je Grčka pre punopravnog članstva dobijala aerodrome, da je Bugarska i drugi dobijali novce za takozvano strukturalno prilagođivanje. To Zapadnom Balkanu nikad nije dato. Bili su program onaj pakt stabilnosti. A dobro, ali sad je ovo uslovljeno reformskom agendom. Ma nije bitno s čim uslovljeno, samo govorim da nema koncentrisane investicije i dešava se ono što je rekao Dreca. Izvin, ja iz svega kad zaključim, osnivač Evropskog pokreta, sve ovo kad zaključim, mada sam odavno govorio treba razmisliti o alternativi,
multivektorskoj politici obavezno. Dobro, četiri stuba, znamo to. Ne, četiri stuba, to je Tadić i ovi liberali. To nema veze sa životom. To je odsustvo. To je odsustvo. Ko je liberal Tadić? I ovi priduženi u tadašnji. To malo ako je u tebe. Ne, se ozbiljimo. Šta je važno? Važno je da je zaista u novembru mi ćemo biti, i ovdje će biti puno delegacija i Evropskog parlamenta i Bundestaga, svi preispituju ovu politiku i ići će se s tom idejom da se ovo prestane sa licitira. Vidite da je i ova predsjednica petljala, pa je spomenula onako i Open Balkan. Izvinite, pa možete vi sa smisli birokratija, berlinski proces, poništi Open Balkan, a hvališ se rezultatima Open Balkana, ličnim kartama, prelazi i tako. Dakle, ja očekujem tu promjenu. Zašto? Zbog dolazećeg ogromnog pritiska američkih i koreanskih i drugih investitora ovdje. Te su investicije takve da nadmašuju priče ove evropske birokratije. Nemačka je u down, ide dole u ekonomiji. Njena stopa rasta pada, Mercedes pada. Tusk, koji je pre godinu, šest mjeseci, sedam govorio, neću doći u Srbiju dok je na vlasti Vučić, o jedan put u drugoj rečenici, prijatelju moj. A iz te druge rečenice sledi, mi smo najveći proizvođači baterija, trebamo litijum. Taj koncept da ćete na Zapadnom Balkanu napraviti periferiju, litijum je politizovan kod nas, ne zauzimam stav o tome, da ćete napraviti jednu periferiju, da ćete ostaviti to kao sirovinsku bazu, to ne da je pogrešno, to je kao kad gajiš rak na slezini i onda kažeš ja od čega čovjek umro. Dakle, čekaj, sad si rekao južnokorejski i američki investicije. Nije baš takav koncept. Šolc govori nešto drugo. Znači, ovdje nije u pitanju samo snabdevanje kritičnim sirovinama. Šolc govori o tome da te kritične sirovine, uključujući litijum, ne samo ovdje, treba da ostanu većinom u zemljama gdje se kopaju. Lanac snabdevanja je bitan. Pored kritičnih sirovina, naš zakon kaže 12 i nešto koliko beše posto, samo može da se izveze. Ne sve, 13, 12 nešto. Možda pročitaš New Deal Srbija, slao sam predsjedniku, lepo piše, da, korišćenje toga po tim i tim uslovima. Ima osvrt na tadašnji ugovor Rio Tinto. Dakle, ima osvrt. A ako 17. ne promeniš, 18. dobiješ ovaj haos. Politizaciju, realno razvojne šanse. Realne, da to, ja samo teo da kažem kako oni nas vide. Ako oni nas tako vide, to znači da oni ne znaju gdje se oni nalaze. Mi znamo da je Ukrajina, sljedeća stanica je, ako se širi sukob, Poljska. Dakle, s tog stanovišta ja mislim da je jako važno da i ovi će promeniti metodologiju buduće delegacije, neće pričati samo sa Vučićem i SNS-om, što je jako dobro, i počeće jednu javnu debatu o budućnosti Zapadnog Balkana, a to je budućnost Evropske unije. Budućnost Evropske unije pod pitanje, Amerikanci to jako dobro znaju da završi. I zato se vrlo uspešno drže njihovog konflikt menadžmenta da ne dozvole da im se sukob iz Gaze prenese kao oružani sukob ovdje. Ne Ukrajina. Da. Ukrajina je karta za veću trgovinu. Tako da ja lično mislim, sad delat će apsurdno, ja uopšte nisam pesimista. Dobro. Vezano za litijum, za kritične sirovine, ukoliko počne eksploatacija toga, neće mi biti periferija za Evropsku uniju. Dolazak Šolca na potpisivanje onog memoranduma i predstavnika Evropske unije i izjava nemačke ministarke za rudarstvo, ako se ne verujem, koja je stranka na Lene Baerbock i Zelenih, kada je rekla da je bolje da Rio Tinto koji radi po standardima Evropske unije kopa jadarit, nego da ga kopaju kineske kompanije. Mm-hmm. Šta to ukazuje? Mm-hmm. Ukazuje upravo na jednu izuzetno snažnu geopolitičku borbu koja je prisutna na više kontinenata između Zapada i Kine za ovladavanje i za korišćenje tih kritičnih sirovina. Samim tim Srbija dobija na izuzetnom geopolitičkom značaju, što odmah ublažava i političke stavove Nemačke koji su ekstremni prema nama, naročito po pitanju Kosova i Metohije, što može da nam donese i političke benefite, jačanje naše saradnje.
to će Srbiju kao centralnu zemlju Balkana pozicionirati ne na periferiji Evropske unije, nego kao izuzetno poželjnog partnera. A ovde je bitan lanac snabdevanja. Imate eksploataciju kritičnih sirovina i ako dozvolite da sve te kritične sirovine koje se kopaju kod vas odu negde tamo se prerađuje, onda niste dobro uradili. Ali ovde imate lanac snabdevanja koji kaže da će biti formirana, da će biti prerade toga, da će biti finalnog proizvoda, da će biti elektroautomobila. To je već nešto sasvim drugo i to su ogromni benefiti. Ali vaše pitanje je interesantno i vi i Miki ste postavili pitanje šta može da bude recimo ponašanje Evropske unije prema Albinu Kurtiju, vezano za ovo odbijanje ili kako ga optužuju neki na Kosovu, da je zapravo zaustavio evropski put, kako kažu, Kosova. Zato što njihov evropski put zavisi od zajednice. E sad čekajte. Pre svega od zajednice. Da li je zaista naneta bilo kakva šteta tom, uslovno da kažem, evropskom putu takozvanog Kosova? Pa imaju neke kaznene mere, ostali su bez nekih para. Ima nekih mera, da, i ostalo. Ali čujte, su dobili viznu liberalizaciju. Šta je bilo sada sa ovim planom rasta? Odobrena im je reformska agenda, koja je između ostalog na prvo mesto stavlja poštovanje ljudskih prava i vladavinu prava. Koliko god mi stavljamo njima na sto, zapadnim diplomatama, dugačak spisak kršenja ljudskih prava, maltretiranja, hapšenja, prebijanja, otimanja imovine koje Priština sprovodi nad srpskim narodom, posebno na severu Kosova. Oni kažu da, odlična vam je ova agenda, reformska agenda, i baš nas briga za to što vi ljudska prava Srba uopšte ne poštujete, što Srbe degradirate kao građane drugog reda. Da li je to nanelo štetu takozvanom evropskom putu? Nemojte da budete naivni. A šta ako ta ljudska prava budu zajednica, šalji statut i počne formiranje. Ne počne formiranje. I inače neće dobiti pare. Ma nije, opet je to nešto drugo. Ne kaže oni počne formiranje, nego napravi konkretan korak i dovoljan korak. A ko je dovoljan korak? To što će on, evropski nacrt statuta, ne onaj koji uradi upravljački tim, taj nacrt poslati takozvanom Ustavnom sudu. I tačka. Gde su garancije? Kako će odlučiti taj takozvani ustavni sud? Bez izbora u četiri opštine na sve? Ne, naravno da ne može. Zašto? Zato što bi te opštine, ti odbornici tamo, morali da se izjasne da li ulaze u sastav zajednice srpskih opština. Sada kakva je situacija, ko bi se sada pokrenulo pitanje zajednice srpskih opština, naravno da ovi, nazovi odbornici, Albanci koji su tamo, Bošnjaci koji još, da oni ne bi glasali za to da četiri opštine na severu budu u sastavu zajednice srpskih opština. To je, mislim, potpuno jasno. Zato su neophodni izbori. Insistira se na izborima. Oni neće da spoje izbore da budu svi u januaru, februaru, kad je ovo, nego ih odlažu za kraj naredne godine te lokalne izbore. Iz toga već možete da vidite da Kurti ni na kraj pameti nije, bar u narednje godinu dana, da krene u ozbiljnu priču oko formiranja zajednice srpskih opština. Da li je Evropske unije... A šta ako neće dobiti pare, ako ne pošalje statut? Pa dobit će, Igor. Pa dobit će. A šta je to Osmanijeva tražila? Njegova reformska agenda je prihvaćena. Tražila je da se kaznene mere ukinu. Njemu je bitno da izgura sada do izbora. Do izbora. Još malo je ostalo. Šta je sad, evo, novembar, decembar, jedan, tri meseca. A posle toga, onda već ima mnogo lagodniju poziciju ako on bude na vlasti. Ili neko drugi ostalo. I onda će moći da pravi neke političke ustupke da ide, ali ne ključne. Evropska unija, ako želi da se formira zajednica srpskih opština koja ima zaista snažnu nameru, ona bi ga prvo naterala da organizuje izbore u ove četiri opštine, ne one farsične izbore što je radio, da bi Srbi mogli da preuzmu vlast. I iz toga možete da vidite da ponašanje Evropske unije nije toliko snažno kada je u pitanju formiranje zajednice srpskih opština kao što govore izjave njihovih zvaničnika i zvaničnika Sjedinjenih Američkih Država. I vi ste postavili pitanje, ne računajući na ovaj drugi deo značaja tog pitanja, ali koji jeste suštinsko, ljudi, ako ga zaista terate da formira zajednicu srpskih opština, kako je moguće da ga pre toga ne naterate da omoguće Srbima da uzmu vlast, da se vrate na vlast u četiri opštine na severu, jer bez toga iluzorno je formirati zajednicu od 10 opština.
Pa da, ali oni mogu da kažu, pošto bi ga terali, pa i sami ste napustili te opštine. Pa to može, ne, to može da bude priča za decu u vrtiću, ali svi znamo, oni veoma dobro znaju situaciju, svi znamo šta se dešava na severu Kosova. Ja vam ponavljam, mehanizam za disciplinovanje Prištine postoji. I on se pokazao na ova dva slučaja kao što je Most i ovo. Pa vidio si ga, vidiš da ulazi roba na merdare. Reformsku agendu. Pa to. Pa kolone kamiona. Izbacit ćemo te iz berlinskog procesa. Jeste, ali šta je... To kaže Milovan, ne kažem ja. A čekaj, šta je... To je bila trgovina, to je bio dogovor. Šta je dobio Kurti Zuzet? Možemo samo da vidimo posledično. Između ostalog, dobio je prihvatanje reformske agende. Šta mislite da je tek tako bilo? Izvini, dobio nešto važnije. On koji je prekršio, on, kosovska vlada koja je prekršila sva pravila CEFTA, kad je zatvorila robu, dobila je da je sada u CEFTA pod imenom Kosovo sa zvezdicom. Ljudi, budite realni. Ali sa zvezdicom, nije država, ali je i tu izmišljeno je unik. Nova realnost je da je Kosovo unik ne predstavlja više u CEFTA završavanja svog posla. Nemojte uglas da čujemo. Ne, ne, to objašnjamo, ja izvam to što je Dule rekao sada. Ovo je to nemoj. Realnost na ovaj način Kosovo napreduje ka završavanju svog posla. A to nije bitno da će biti de facto ili de jure od Srbije priznato. Tema priznanja je da mlaćenje javnosti. A realno nemaš nikakav uticaj da zaustaviš proces, a govorimo o Srbiji. Nema. Možemo je tražimo da vičemo, da okrivljujemo. To je opet loše. Nemaš ga, nemaš. A od kad ga nemaš? Od juče ili od 2008? Pa nemaš ga, konkretno, nemaš ga od 99, ako ćemo tako. Tako je, pa šta onda... Od kad stigo NATO, ali se krnji, ušao si u tu završnu... Čekaj, si rekao da je Kosovo priznato od Srbije? Nije. Sad joj nisam dobro čuo. Postaje irelevantno. Nije. Ja znam da je to bolno, ali postaje irelevantno. Ne, tačno je, Dule, da mi ne možemo da utičemo na mnoge procese tamo što se dešava. Pokušamo diplomatijom, jačanjem naše pozicije, svega pregovora, razgovora, jačanjem bilateralnih odnosa sa vodećim zapadnim državama, ali problem je i za one koji žele od Kosova da naprave državu. Bez dogovora sa nama ne mogu da dovrše posao. Bilo kakav da je u pitanju dogovor, ne govorimo o priznanju. Dakle, ne mogu da ih ubace u Evropsku uniju, ne mogu da ih ubace u NATO, ne mogu da ih ubace u Evropsku uniju. Bez toga jednostavno nema države. Dobro, e sad, samo da te pitam nešto konkretno. A šta ako im to treba? 10-15 godina drže otvoreni konflikt, možda i 30. Od kada je potpisan? Nisam stigao, ja mislim da bi oni želeli da završe to veoma brzo. Od kada je potpisano da je Palestina jedna od dve države na jednoj teritoriji. Da li postoji ta Palestina? Ne postoji. Ljudi, kako će se vreme, ja to znam šta je iza, zaista... Vini Dušane, 130 zemalja priznaje tu Palestinu, uključujući i Srbiju. Kosovo će dogurati do 130, pa neće biti. Realno je ovo, da u suštini koliko god zemalja prizna, ako on sa Srbijom nema dogovor, to Kosovo, kako će da lete u Evropsku uniju? Imamo stalni konflikt. Dakle, ja o tome govorim. Da ovo što sada svi fingiraju dijalog, ja se nadam da će se jednog dana ostvariti ono što je 2022. rekao Hill. Da će preći ponovo na dijalog. Mi moramo biti u pregovorima zbog ovog... Dijalog oko statusa ili oko položaja Srpske? Statusu nikad nije bio razgovor. Se uvek ubacivao. Uvek, evo, Kurti sada i kaže da potpišu. Šta god zine Vučić, on kao potpiši. A evo, ja imam sad jedno pitanje. Ako je tačno da je sve javno? Jesmo mi svi obavešteni? Ja nisam obavešten da postoje, a pišu mediji, ne samo kosovski, britanski i drugi, da se razgovara o konačnom sporazumu. Da se razgovara o statusu počinilaca ratnih zločina, odnosno zločina, ne znam kako ih definišu, od 97. do 2000. godine. Dakle, amnestija. Ljudi, dakle, nešto rade. Kad odu Petković i Bisljivi, oni nešto rade, sad tipo 2-5. Ne pričaju oni samo ko je... Zato sam ja u najavi rekao, ima li možda nešto dogovoreno što mi ne znamo? Što mi ne znamo? Ne želim da znam. Ali što, jer bi to bilo... Nema, ništa nije dogovoreno što javno smesno. Što manje znaš, to bolje. Svaki dogovor se javno obelodani se i dostupan je javnosti.
kad Dule govori oko ove moguće amnestije, znate, jako je bitno ovo što nešto se nedovoljno prati u našim medijima, suđenje Tačiju i grupi. Evo, sada su pozvali Šukri Buju da ode tamo, da li kao svedok, da li kao osumnjičeni. Mislim da je kao osumnjičeni. Šukri Buja, Ramuš Haradinaj i Ljima i Fatmir Ljima, i to su najveći zločinci na Kosovu i Metohiji. I Šukri Buja i mnogi drugi su spomenuti u optužnici. Da li se sećate? Optužnica ide i zahvaljujući onome što je radna grupa koju sam formirao tada prikupila dokaze, da je optužnica definisana kao udruženi zločinački poduhvat koji su sprovodili svi u terorističkoj OVK i onu kao nacionalnu njihovu vladu, nešto šta beše, od ozgo do dole. I tu su tada spomenute imena kojima se ne sudi sada. Ali ako su spomenuti kao pripadnici udruženog zločinačkog poduhvata, među njima i Šukri Buja, onda bi trebalo očekivati procesuiranje tih. Dakle, oni se procesuiraju, nema tu govora o nekakvoj amnestiji. Kakav će biti rezultat? Nema amnestije za ubistva, za to ne postoji amnestija. Moje pitanje je da li se o tome pregovara? Ja ne znam, zaista nemam. Bila je amnestija na Kosovu, za paljenje kuća, za prebijanje i tako da. Rešavanje sudbine nestalih, to i sada bilo. Mali Đokica pita učiteljicu, da li je tačno da se pregovara o i tom delu takozvanog konačnog pravno obavezujućeg sporazuma. Dobro. E, to je moje pitanje. Ja sam neobavešten. Stvarno sam neobavešten. Dobro. Mislim je bilo dobro da se naša vlast okrene svoje javnosti, da priprema javnost, da je podrži u teškom momentu koji dolazi, težak je moment koji dolazi, sve će se svaliti na jednog čoveka, svi će pobeći. Ja verujem da kad dođe taj moment, da će se to i desiti, jel tako? Ja samo znam da će ja s njim biti kafu kad će pobeći. Neki od nas nismo bežali ni 99. kad smo bili pod bombama NATO i kad su nas jurili ovi teroristi i ostalo, pa nećemo ni sada bežimo. Pobegli su od slobe, javnost da ne načinimo tu temu što treba da zna. Ja ne znam da ima nekakvi zaista tajni. Možda nešto ipak se događa tamo. Pa uvek se nešto... Ali to ne bi bilo, Dušane, loš. Uvek se... Ja nisam bio za 5. oktober, tako da je u redu. Konačne elemente onoga sporaža. Uvek se razgovara o nečemu, traže se rešenja. Kada se postigne dogovor, onda se obelodani. I kaže se javnosti, evo, postigli smo dogovor. Dok razgovarate, to je uobičajena i diplomatska praksa, dok razgovarate, ne iznose se detalje ili neki detalji idu, ali pregovarate o različitim idejama. Ja ne znam da se ovome što je Dule rekao da se pregovara, zaista ne znam o tome ništa. A dakle ti to? Realno može da bude spin. Da, može da bude realno spin. A kad je spin, a zato Petković prima platu. Da kaže ovo je spin. Čekaj da te pitam. A ne da ćuti kod Olovac. Pitam konkretno nešto. Da li ono što se dešava sa stavljanjem pod kontrolu severa Kosova, zatvaranje priče o eventualnom razgraničenju i podeli Kosova pred američke izbore, jer 2018. kad je Trump bio, skoro da je postignut dogovor o tome. Ja opet taj deo tajnosti ne znam. Mada znam ljude bliske o Trumpu. A znaš da je bio onaj dijalog u Kosovu. Pa znam da je bila ovde želja da se to napravi, da se verovalo, da je čak Edi Rama fingirao da podržava Vučića. Mi smo tome pisali sve. Ja sam tada radio taj epitet, jer ja sam srušio taj dogovor. Tad smo napravili ovaj sporazum kao forum da pomognemo predsjedniku, a pojavio se kao francusko-nemački. Nemoj da me Vučić za reč, za jezik. Dakle, pa je završena priča i ako pobedi Trump, pa opodeli Kosovo. Pa nije završena, nego kao što bi rekli Britanci, no way. Nema načina da ostvariš, a kad ti kažeš, a zašto? Oni kažu, so what? To ti je odgovor. Najciničniji odgovor, to ti danas deluje. Ti si imao divnu ideju da preurediš deo Balkana, a povučeš onda Bosnu nizbrdo. Tako su oni to videli i rekli, ne može. Dobro. Nije čak ni Rusija podržana. Budimo realni. Za tebe ovo pitanje. Da li kad se pročita osnovni sporazum ili francusko-nemački plan ili ono što piše u poglavlju 35, ako je ono ušlo u poglavlje, svih 27 zemalja su se složili sa tim tekstom? To smo već pričali. Šta je sa ovih pet? Da potvrdi. Da li tih pet koji Kosovo nisu priznale, kažu nama, hoćemo
prema Kosovu da se ponašate onako kako se mi ponašamo. Mi smatramo da je to država koju mi ne želimo da priznamo. To očekujemo i od Srbije, ako hoćete da nastavite put. Da nastavite put. A kad dođete do pred vrata članstva, možda ćete morati da ga priznate, jer ćemo i mi umeđu vremenu to da uradimo, a možda nećete morati da ga priznate, jer mi nećemo to da uradimo. Si zaboravio pitanje? Ja razumem, je vrlo dobro. Ne, on je odlično protumačio sporazum, bolje od Kristofora Hila, stvarno čast. To je tačno to. To je to. I ja mislim da je to tačna interpretacija. Čekaj, ja ga sam pitao, ti kažeš to, ali ti... Kada je razgovarano i navodno postignut ovaj osnovni sporazum, tada su bila saopštenja iz Španije, sa Kipra, iz Rumunije, tih zemalja koje ne priznaju, gde je jasno rečeno da oni podržavaju postizanje tog sporazuma samo kao normalizaciju odnosa, ali da ne menjaju stav po pitanju statusa. Neće priznati lažnu državu Kosovo, ali da odnosi treba da se normalizuju. To je jedan, po meni, praktičan stav koji nas je učvrstio u uverenju da te države, naravno iz svojih razloga, neće priznati lažnu državu Kosovo. A ne kažu oni nećemo priznati lažnu državu Kosovo, nego kažu nećemo priznati državu Kosovo. Ma to ti ne znaš šta oni kažu u razgovorima. Ali time kažu da je to država. Čak i ti kažeš da je to država. Ja govorim lažna država. Samo kažeš lažna. Ali upotrebljivaš da je na nezavisnost. Ne kažeš kao Arapi što kažu za Izrael, sionistički entitet. Ne kažu država. Nemoj da karikiraš ovu ozbiljnu priču. Znači, govorimo o tome, Albanci kažu da je to država, to je za njih država, za nas je i dalje Južna Srpska pokrajina, jednostavno proglašena nezavisnost Kosova. I to je nešto drugo. Međutim, imate sada, evo, prekidaš me i onda mi mislim... Ne, samo da ti dodam još jednu formulaciju. Ne, besmislenim, Ruske dume, besmislenim upadicama kaže, prekidaš kaže, ovo što treba ozbiljno da razgovaram. Kaže, polupriznata država. Kosovo je polupriznata država. Pa zato što su neki priznali, ali nisu svi. Zato što nisu u jedinim nacijama i naravno da su polupriznati. Ali pitanje je bilo oko ovoga... Šta nam poručuju ovih pet zemalja sa saglasnošću da nam to buđe u pregovaračko poglavlje? Pregovaračko poglavlje je prihvatilo ovaj navodni sporazum koji ne traži de jure priznanje od nas. I to pretpostavljam zbog ovih pet. Pretpostavljam i ja, ali sve jedno. Znači, ovaj sporazum kaže imate da tretirate Kosovo kao državu, da se odnosite prema njima. Kao prema državi. A ne morate da ga priznate. I da im i de jure ne. Ali to jeste de facto priznanje. Može se protumačiti kao de facto priznanje koje je bilo. I morate da se ne protivite članstvu u međunarodnim organizacijama. Protivili se mi ili ne članstvu u NATO, tu teško možda nešto da uradimo. Možemo posredno preko ove četiri članice NATO koje ne priznaju. To je ono što je ušlo u pogled. I sada, praktična pozicija tih zemalja, da li da one moguće uopšte taj sporazum, koji ipak može da dovede do nekoje normalizacije odnosa između Beograda i Prištine, ti govoriš ono oko CEFTA, da, sada više UNMIK-ovi zvaničnici ne predstavljaju takozvano Kosovo u CEFTA, nego zvaničnici iz Prištine, ali ipak je tamo u CEFTA Kosovo sa zvezdicom, što je za nas prihvatljiva stvar, jer je statusno neutralna, ne određuje Kosovo kao državu. Dakle, te zemlje imaju praktičan stav, ali imaju izuzetno čvrst stavi odlučnost da ne priznaju lažnu državu Kosovo, ali neće da ometaju proces normalizacije odnosa. I nama treba normalizacija odnosa u smislu da sa Prištinom možemo da dogovorimo formiranje zajednice, da je formiramo zajednice, da možemo sa Prištinom dogovorimo pitanje funkcionisanja zdravstva, obrazovanja, isplate plata, penzije, svega osoba. To je proces normalizacije odnosa. Da, i avionska linija. Šta, u čemu je problem? Ne, pa to piše u vašem sporazumu. Pa piše, nije realizovano. Ali sve je to proces. Dakle, taj proces ne treba zaustavljati. Pa mi smo na početku govorili o tome da Priština blokira praktično da se postigne bilo kakav napredak u dijalogu u Briselu. To je normalizacija odnosa, taj briselski proces. I mi nećemo da ga zaustavljamo. Hoćemo da ga intenziviramo, da o svim pitanjima možemo tu da razgovaramo. I ovih pet država imaju taj praktičan stav.
Dajte da omogućimo da Beograd i Priština razgovaraju, da postoji format pod okriljima Evropske unije, da postižu neke dogovore, da se situacija stabilizuje. Ali nećemo da priznamo jednostavno proglašenu nezavisnost Kosova. Pa ne tražimo ni od vas. To je, naravno, i to je po meni praktičan stav koji te države koje su ipak članice Evropske unije imaju. Pogledajte sada Mađarsku, njihov stav. Oni su priznali jednostavno proglašenu nezavisnost Kosova, ali sada daju nama podršku i kada je u pitanju, recimo, članstvo u Savetu Evrope i sve druge stvari. I to je jedan praktičan stav gde Mađarska sada očito procenjuje da ne može u ovim uslovima da razmišlja o povlačenju priznanja jednostavno proglašene nezavisnosti Kosova, ali imaju taj praktičan stav i taj proces normalizacije je nama izuzetno bitan zbog srpskog naroda da se situacija stabilizuje. Mi smo rekli hoćemo na miran politički način da rešavamo kosovski problem. Da bi se omogućilo mirno političko rešavanje tog problema, neophodno je da imate dijalog, da imate razgovor, da možete da komunicirate, a ne samo ovako. Dođe bi Slimi porazgovara sa Lajčakom, dođe Petković porazgovara sa ili se nađu za sto sva trojica, svako ima svoje stavove, nema razgovora, nema dijaloga, e pa zato nema napretka. Zato proces normalizacije odnosa nazaduje, ali za nas je isključena opcija ono što Kurti hoće da nametne. Da je prva stvar u procesu normalizacije odnosa priznanje lažne države Kosovo, od strane Beograda, za nas je to isključena opcija. Ne. Pa to je isključena i za Španiju, Grčku, to, čim su ovaj dokument stavili u pogled. Taj dokument ne govori o de jure priznanju. Zato su ga razdvojili. Zato vam stalno govorim šta nam je nemačka ambasadorka rekla u Skupštini. Da se od nas ovim sporazumom ne traži de jure priznanje, ali kaže to će biti u drugoj fazi. E, to je sada, znači, samo napravljen jedan manevar, politički manevar, da se omogući da nastavak evropskog puta Srbije i Kosova. I nastavak, da. Pa ne, vidi, iz geopolitičkih razloga Srbija ne može da bude izvan procesa, izvan zone uticaja Evropske unije. Jer Evropska unija ne sme to sebi da dozvoli. Pa izgleda ni Srbija. A izgleda ni Srbija. Ne, Srbija ima strateško opredeljenje, rekli smo. Ali ja sam postavio pitanje, kao ozbiljna država, moramo, ne smemo da se odreknemo mogućih alternativa. Ne. Jer onog trenutka kada su ova dva pravca, naša aspiracija za članstvo u Evropskoj uniji, recimo ispunimo sve ove druge uslove, i članstvo u Evropskoj uniji, tog trenutka kada treba da otvorimo ta vrata, ako kaže sad morate da priznate Kosovo, šta ćemo? Ili ga priznemo ili kažemo ne, hvala, nećemo, ali nismo ostali usamljeni, imamo alternativu. To znači da smo mi bili, toliko se reformisali i toliko promenili ovu našu zemlju, da smo spremni da nas prime. Ali mi kažemo nećemo. Nećemo bez Kosova. E, čekaj. Nikoli se postavili. Što bi onda morali da idemo u BRICS? Što bi onda... Ne u BRICS, ali moramo da imamo saradnju. Svaki razgovor ti se završava sa tim pitanjem. Ubacuješ malo BRICS. A čekaj, šta kaže predsjednik Vučić? Protiv se podeli za BRICS. To si danas rekao 11 puta. Ja to podržavam što je rekao, to je stav predsjednika Vučića. Zašto onda mene napadaš? Tebe napadam zbog sledeće. Ne idemo mi u BRICS. Ne idemo mi u BRICS. Nije naše opredeljenje da idemo i da budemo članica BRICS-a. Tako je. Osim nekih ministara. Neki ministri, neke stranke i u Skupštini ima inicijative oko toga, misle da je naša budućnost u članstvu u BRICS-u. Ja apsolutno ne mislim tako. Isto kao što neki misle da nam je budućnost da budemo u ODKB-u, ja uvek postavljam pitanje i uvek sam govorio. Znate, ono što i predsjednik Vučić insistira, moramo da se borimo za naše interese. Srbije na prvom mestu, ni Amerika, ni Rusije. Kada sam na nekoliko sednica ODKB-a, gde su bili šefovi parlamenta, članici ODKB-a, bio prinuđen da uzmem prazan list belog papira i da im crtam, da im pokažem gde je Srbija, ko je sve oko Srbije i da ih pitam da li vam je potrebna Srbija koja treba da bude zdrobljena do kraja, uništena, ili vam treba snažan partner, jer svuda oko nas je NATO, svuda oko nas je Evropska unija u ovoj ili onoj formi. Dakle, borite se za svoju zemlju, svoje interese, ali ne prekidate saradnju. Moramo da imamo tu vrstu alternative, da nastavimo da gradimo tu saradnju, pa ako jednog dana nešto se desi da ne možemo u Evropsku uniju, ispunili smo uslove, te uslove zone ispunjamo zbog nas samih. Nama je potrebno. Znate, mi kada razgovaramo na četvorici ovde, i ako se ne slažemo u krajnjih stvari, razgovaramo normalno, možemo dođemo do određenih zaključaka, ali nije takva situacija generalno u društvu. Mi moramo da podižemo demokratski kapacitet naših institucija, da negujemo kulturu dijaloga, da razvijamo i ekonomiju,
da razvijamo socijalnu zaštitu, obrazovanje, zdravstvo, sve drugo. Gledajte koliko ministarka Begović radi na tome, na jačanju našeg obrazovanja, na podizanju i dovođenju svetskog kvaliteta obrazovanja ovde da bi smo mogli da pratimo ono što se dešava u svetu. Sve to radimo zbog nas samih. Vladavina prava, sloboda medija, sloboda govora, sve je to nama potrebno, našem društvu, da bi smo napredovali. A to jeste između ostalog i sastavni deo našeg puta ka članstvu u Evropskoj uniji. E sad, i ako još na sve ovo dođu te neviđene investicije iz Amerike i Južne Koreje koje si pomenuo, prema kojima će ovaj plan rasta i ove pare Ursule von der Leyen biti kikiriki, jel otprilike to si nam nagovestio? Ne, kao optimista. Ja sam, ne znam da li ti primećuješ promenu voznog parka u Srbiji. Da ti primećuješ da se neki povlače, da nam Mercedes pretvara, otvara prvi punkt za polovne automobile, pošto ne može više u Albaniji, jer tamo je smanjena prosečna starost automobila na 7 godina, da ti primećuješ tu Hyundai i mnogi drugi, Toyota i tako dalje. Da li vi primećujete neke investicije u energetici? Ja sam govorio o tome da one zemlje koje mi ne vidimo, Amerika i oni njeni saveznici, od Koreje na ovamo, će naravno tražiti i dobiti svoje mesto. Tako da taj monopol Evropske unije, odnosno Nemačke u ime Evropske unije, on puca i u tome je drama. I ja razumem ponašanje Šolca i ove von der Leyen, mada ona je rođena u Briselu, ne razumem, vjerojatno etnički Nemica ili partijski. Ali to je bio jedan partijski stav. Da. To je legitiman, ali nema, Evropska nema unija, više vremena što bi rekao. Ali ovo što je drugi rekao za energiju. Ono što je, to sam rekao. Ne možemo mi, nemam ja ništa protiv rudarenja. U tim knjigama se obavezuje kad se bavi o politiku. Ali mi moramo fokus staviti na energetsku bezbednost. Naša strateška prednost su vode, upravljanje vodama, energetika, sve ovo što se sada radi... Uveliko se razgovara o izgradnju Đerdapa 3, solarna elektrana koju će Amerikanci raditi samobalansirajuća, onda ove modularne, recimo, nuklearne elektrane. Zato predsjednik Vučić insistira na tome, veoma mudro sagledao situaciju. Onda postajemo samostalni igrač, a to oni ne žele. Neće biti struje Evropi. Zemlja koja ima struju i mi radimo sada na tome. Dakle, to ono što kažem, unapred morate da razmišljate i da donosite odluku. Ja vam zahvaljujem. Hvala tandemu. Hvala tandemu. Hvala i voditeljskom tandemu. Sljedećem jednog dana promet.